Novak Đoković će igrati na Australian Openu. Nakon gomile različitih informacija vezane za odlazak ili neodlazak Đokovića u Melbourne, oglasio se PR tim najboljeg tenisera sveta. Veliko poštovanje, dobrodošli na kanal Srbija Info. Ukoliko vam se sviđa sadržaj, podržite rad kanala tako što ćete ga lajkovati i zapratiti. Poručeno je da još uvek nema zvanične potvrde, ali da sve ide u tom pravcu, što znači i da su u ovom trenutku odlične šanse da Novak brani titulu na prvom Grand Slamu u sezoni. Poslednjih dana se mnogo spekulisalo oko njegovog odlaska, čak se pojavila informacija da neće učestvovati na ATP kupu, međutim sada se sve promenilo i postoji velika mogućnost da učestvuje i na turniru u Sidneju. Nema dileme da će Novak sa velikim motivom otići u Melbourne, pogotovo što je poslednjih meseci bio razapet oko njegovog učešća na prvom Grand Slamu u sezoni.